Dobar dan svima. Dobrodošli u Tržni centar Big. Mi ćemo raditi odavde emisiju. Nadam se da ćete nas čuti dobro. Budite malo tiši, načuljite uši. A pošto smo u Novom Sadu, hteli smo da ovu emisiju započnemo sa čovekom iz Novog Sada. Jesi baš iz Novog Sada, da. To je osmostruki svetski prvak u kickboksu. Nenad Pagonis. Pa mi sad krećemo pričamo. Ja ću skinuti ovaj megafon, pa ću pričati ovako da bi se bolje razumelo i čulo, a vama želim prijatno popodne, što bi rekli. E, Nenade, dobro mi došao. Hvala, bolje. Sam mi reći, me čuješ dobro na... Čuje te dobro, da. Čujem se dobro, ovaj... Moram da ti kažem, upozorio sam te pre emisije da imam akustično oštećenje sluha malo zbog svirke, ali čujem dobro. Čekaj, imaš oštećenje sluha zbog svirke ili zbog... Zbog svirke, da previše se otpanjimo kad sviramo ono na probi, pa previše se opanjimo. Čekaj, hoćeš mi kažeš da nije od nekog udarca ili nečega u borbi? Pomislio sam da jeste, sam u boksovaći u Australiji 2012. godine, pukla mi bubna opna, ali mi pukla desna bubna opna. No. Boksao s nekim samoancem i on me pukao, baš bukvalno napravio vakum, uvijek pukla mi bubna opna. Ovaj, ali nije, nego čak na levo imam 30% očućenja sluha, samo zbog muzike. Tako sam moram pijem B vitamina, ono da se pazim da nosim one, kad negdje idem u izlazak da nosim. Dobro, pazi, ti je tva priča je stvarno nevjerovatna jer ja sam čuo za tebe davno i biti osmostruki svetski prvak u kickboksu nije mala stvar, šta više. Ali ti si svestrana ličnost, znam da sviraš gitaru, znam da pevaš u bendu, radiš na radiju, baviš se humanitarnim radom. Igram šah, prvo kategornik. Šta je radiš? Prvo kategornik šahovskog kluba Jugović, da iskaća. Znači igraš i šah i to kao... 7. godine. Da. Profi onoga. Pa, prvo kategornik, da. Dobro, ne znam šta to baš tačno znači, ali... Od toga, znaš, u ringu kaže dobro taktiziram, znaš, to što kaže igram šah obično dobro, znaš, ja taktiziram u ringu, baš sam taktičar u ringu, znači, bukvalno, može biti spreman, može biti, znaš, ali ne možeš da me pobediš na taktiku, imam spremen ti taktiku, tako da ne možeš da me pobediš. Da. Vjerojatno zbog toga. Dobro, evo ovako, E, izvini samo što, ja sam donao jedan poklon, mali poklončić. Šta je to? Jer je za... Čekaj, ove... pošto je danas dan zaljubljenih, to je važno, to je... Ovo, ja ne znam što ja hoćeš... Ja sam zaboravio totalno čovječ. Da, ja ne znam, je to nešto... Ne, okej, je li to nešto zbog toga ili kao čisto ono radi... Ne, nisam zaljubljen u tebe, poštujem te, ovaj, gotivim te, ali ovaj... Okej, okay, dobro, spasu si se sad. Za veći poklon je trebalo više dana, ne bi stiglo da se uradi, ali to sledeći poklon. Čekaj, šta si mi ovo doneo? Da vidi, ovo. Ajde, hoćeš samo da mi otvoriš ovo, da ja, da napravim neki bela... E, da vidiš, tačno nisam video gde se otvara. Čekaj, stavit ću ovde, da bude lepše ovde i čistije. Uuu, čekaj, pozadi moje ime i prezime, bravo. O, top. Pagonis Fight Club. Fight Club, naravno. Hvala ti puno. Šta sad ovo znači? Pa sad si zvanično deo ovaj Pagonis tim. Aha, znači... Sad kad budemo imali mečeve, ideš i ti, samo moraš... Mogu da idem s tom da uđem iza, ono? Koju kad... Ne, moraš da se boriš. Da se borim? Da ti kažem nešto... Šalim se, možda ideš da nosiš pojas ispred meni ili iza mene. Da. Mogu to da radim? Da, o, dobro. To je sad član Pagonis kluba zvanično, Pagonis tima. Sad vidjet ćemo koju funkciju ćemo ti dati. Reci mi Pagonis, ja sam to tebe zapamtio jer to je neobično prezime. Grčko prezime, da. Dede mi je iz Soluna. Došao za vreme Drugog svetskog rata ovde i ostao ovde. Tito mu priznao čin majora, dao mu neki stan, da je petosoban stan, ostao tu, ženio Srpkinjom i ostao ovde. Ja sam neki 25% Grk. 25% Grk? Četvrt? Pa četvrt, da. A bolje, ja sam četvrt Crnogorac, tako da okej, okay. To je da neka priča. Reci mi, ovaj, evo sad, pošto si svestrana ličnost i baviš se mnogim stvarima, kickboks. Biti 8 puta prvak sveta nije mala stvar. 3 puta prvak Evrope. I 3 puta prvak Evrope. Bio sam prvak sveta prvak Evrope do 81 kg, to je lako teška. Bio sam prvak sveta i prvak Evrope do 86 kg, to je polu teška. Bio sam prvak sveta do 80, do 91 kg, to je teška. I prvak sveta i prvak Evrope u super teškoj plus 91. Tako da ovaj, to niko nikad nije radio, to je ovako federacija. Ovako federacija je najjača amaterska federacija na svetu. I eto šta ti kažemo, dobili sam čak i priznanje, neko od tamo čelnika te federacije iz Italije, bili su tu, Boris Lupelić me odlučio. Šta ti kažem, težak je sport, jako krv, puno krvi, puno bola, ne, sad kad bi mene pitao da sam ja krvoločan, ja bih ti rekao da nisam ja, da sam ja bukvalno ono neki veliki emotivac, muzičar, ono, umetnik. Pa to baš dobro, da. Hoću pričati o tim suprotnostima koje imaš, ali ovaj, dobro, verovatno to što ima te krvi, ludila, tuče, borbe, to verovatno na drugoj strani ti nadoknadiš moguće da muzikom da, i tako da, moguće da to. Pa dobro.
kako... A kako se naučio da sviraš? A i muzika koju sviramo, to je ona malo žešća muzika AC/DC, recimo AC/DC, Motorhead, Led Zeppelin, Deep Purple, tako da isto vrata ima nekog spoja. Dobro, ono što je bilo poslednje vrlo atraktivno i primećeno jeste meč, ti i Darko Miličić ste se borili, to je bilo... Mi smo se nazvali jedno protiv drugo, nego smo se borili na istoj strani. Na istoj strani. Da, na istoj strani, da. Da, 18. decembra 2014. godine, prošle godine, bio moj meč za titulu profesionalnog prvaka sveta, tu osmu titulu protiv Agrona Pretenija, borca iz Hrvatske. Miličić tu radio i revijalni meč, njegov prvi meč u... Nije to zanimljivo, moram sad te pitam, jer nisam prilike pričao s tim, vjerojatno si savjetao malo s tobom i moju pomoć. Jeste, da, mi smo zajedno trenirali, zajedno smo se spremali, naravno, on je imao svoj trening, ja sam imao svoj trening, jer naravno on je početnik, ja sam, znaš, profesionalac, ali ne, desilo se, 4-5 puta smo se zadesili zajedno na treningu, da je trener organizio zajednički trening, pošto možemo da radimo zajedno te segmente koji treba da se radi. Ali možete sparingujete vas dvojice, jer to nije baš preporučio. Sparingovi smo, da, puta sparingovi, samo boks. Reci mi, kad pričamo o kickboksu, znači 8 puta si prvak sveta i sveta, je li ima nešto što ti je ostalo još tu da uradiš, da ostvariš, je li imaš tu nešto što ti još kao... Iskreno ti kažem, 26. novembra 2004. godine sam krenuo trenerom u salu, dobar dan, ja bih želeo treneram, prošle godine je bilo 10 godina punih i iskreno ti kažem, malo sam naš, ono kažeš, usvojio sam sve, radio sam Showtime, radio sam Glory Time, to su najveće organizacije. Prošle godine sam se borio u Madison Square Gardenu, znaš, gde se borio Muhammad Ali i Frazier, znaš, to nešto je bilo za mene doživljaj. U prvom redu bio Holyfield i Mayweather, sedeli, gledali meč. Uglavnom, kažete, malo sam počeo da gubim motivaciju, znaš, mislim, možda je gruba reč gubim, ali malo počeo da napada motivacija. Dobio sam malo više motivacije, hoćeo pređem na boks. I da krenem da radim boks, čist profesionalni boks. Lakše je biti bokser nego kickbokser, barem tebi. Pa, neki kažu da je teže boks, ali meni je lakše zato što ti u kickboksu imaš mnogo oružja. Ruke, noge, kolena, udarci iz okreta, rukama, udarci iz okreta, nogama i oko. Mora ti bude priviknut na sve to da vidiš. Znaš. Mora da budeš jako brzo, brzo reaguješ, reakcija ti bude brzo. Ti u boksu imaš samo dve ruke, meni je dosta jednostavnije da radim, znaš, kažem ti. Ovdje moraš da budeš oprezan, hoće ti baciti ono petu iz okreta u nekom momentu gdje, znaš, to je lice kunde jednostavno, znaš, ali ti čekaš nešto, znaš, normalno, neki udarac normalno, on ti baci iz okreta. Ti u boksu imaš dve ruke, direkte krošeja, prkat i to je to. E sad, moguće je da je teže u tom smislu da u boksu više strada glava, znaš, mi se u kickboksu i više malo baziramo na udarca na nogama, low kickove u telo, znaš, a moguće da u boksu malo glavi strada, ali to ćemo vidjeti sad. Planiram da krenem na boks i dugo vremena to najavljujem. I evo sad sam najzad nešto, tu se nešto dešava, vratno ću krenuti u Chicago, tamo u Americi, ima tamo neke ponude i o tom potom vidjet ću šta će biti. Ove godine snadam da će biti da kucam u drvo. Da, tu ti želim svu sreću, naravno. E, sad reci mi, odakle je ta interesovanja silna, znači te gitara, te radio, te band, te šah, kako ti stižeš sve to? Znaš šta glupo sam pričam, recimo pišem pesmu. Pišem pesmu. Sada recimo napravili smo jednu pesmu, smo napravili drugar i ja, on je napisao muziku, ja sam napisao tekst na engleskom, znaš. Ima dosta interesovanja i širok mi spektar samo interesovanja i to mi je neko ono drago da kad sedem sa doktorom mogu pričam nešto sa doktorom, mogu da pričam nešto sa muzičarom, mogu da pričam nešto sa, znaš, svako segmentu mogu da bude normalan sagovornik. A recimo šta mi, moram ovo sad kažem, to mi je danas teško zato što su današnje devojke, kakve su devojke, znaš, kakve su malo ono, posrnule. I sad ti... Kako to misliš posrnule? Pa znaš, ono, smisla života mi je samo da budem lepa, znaš. Biću lepa i to mi je naša funkcija u životu, znaš. Nema nikakve smetrenice, znaš. I onda što moj prijatelj Nenad Čanak kaže, smo se složili, dosadilo nam je više, znaš, da ograničavamo svoj fond reči, znaš, ono, kad, recimo u šarmiranju, mora da ograniči svoj fond reči, da smanji svoj, da bi te razumela. E, rekao še mi da ti možeš da sviraš i u Cevanicu, ali to je istina? Šta da? Možeš da sviraš u Cevanicu. Pa ne mogu sviraš, misliš bubnjeve kako. Ne, nešto da proizvodiš neki zvuk. Pa nije to od sporta kako se okoštalo, ovaj zvuk štipni stopan. Nemoj se bojiš, štipni drži. Čekaj, ali ti imaš neki metal ovdje? Nema, to je kost okoštalo, pa je možda čak i jače nego metale, znaš. Pa ti... Jel ti osjećaš kad tebe neko udari? Ne, osjećam, meni se sve ćelije za bol su, znaš, mrtve. Vazi, mimo svega toga što si nabrao i što radiš, ti si postao i tata. Jeste, da, pre nepunih mjesec dana sam postao tata jedne divne devojčice, Tese, zove se Tesa, to je skraćeno Tesaloniki. Aha, Tesa. Pošto je moj deda iz Soluna, da, pa neku uspomenu sam to da sačuvam.
Moja žena imala malo teži porođaj, pa imali smo neke probleme, mala je završila na intenzivnoj nezi, ali hvala Bogu sve, ona kuca mu drvo dobro, izvukla se, mala je kao anđeo i napreduje jako brzo, lekari su prezadovoljni njom kako napreduje, pošto imamo te kontrole neke i sve je super, ja ono, bukvalno sve radim, preslačim, menjam pelene, kupam, znaš, tako, verujem da ćete biti sad i tu, ali u narednih 5-6 godina. Znači, jako, naravno, dobro, jako lijep ritual. Pa ti imaš isto djecu. Tako da, je, tako je, da. Ne, ti imaš sinu ili sina? Eto, čerkica je, kažu ljudi isto kao sinje, kad dobiješ sina, kad dobiješ muško djete, kao to je prelepo, ali čerkica je kao, znaš, za očeve, znaš, čerke su... Vidjet ćemo jednog dana što se toga tiče. Dobro, reci mi, imaš ti ovaj, neki svoj poseban udarac koji je negdje prepoznatljiv, koji je tvoj... Kao šta ti najjače oružje? Ja kažem... Glava. I to moj trener isto kaže da mi najjače glava i to je to. Mislim, imam desni high kick, desnu nogu u glavu, to mi kaže specijalka nekako i ovaj... I volim da radim taj desni aperkat, recimo, i sad kao... kad smo već u tome. Dobro, iskoristio priliku za sam kraj da te pitam za neku poruku za dan zaljubljenih. Evo, pošto ova srca iza nas i sve u toj atmosferi. Jel uopšte ima svrhe danas? Kako posmatrati ljubav? Kako posmatrati ljubav danas? Pošto evo, iskritikovao si malo i devojke danas i kako to sve izgleda. To je tema koju bi sam da pričamo još jednu emisiju. To sljedeće. Naravno, ali ljubav kao ljubav danas. Pa ljubav je po meni pokretač svega. Ja sad gledam tu moju ćerkicu, gledam je upravo, samo nesvjesno ne gleda, ne vidi dalje od 30 cm, sve je mutno pred očima. Sad gledam te, kad se malo približi, kad on sledi da sam ja tu, gledam samo koliko te ono gleda s ljubavlji i ne očekuje ništa za uzvrat. Znači ona tebi daje ljubav, ne očekuje ništa, ona samo te našla gledaš. Ili ja nju kako gledam, ne očekuje, samo ne zna od nje ništa. Mislim da je ljubav pokretač svega i da su ljudi previše zalutali u toj trci za materijalnime naše. Tu su izgubili neke osjećaje za bližnje. A to stalno govorim da je rad u životu davanju. Sad davanju ljubavi. Ja bukvalno kad vidim Kjera na ulici naš, moram da ga pomazim. Bukvalno da malo ljubavi, da mu da malo pažnje. Ako ne odem u radnju, da mu kupi naše dede naš. A ne čovjeku, detetu i svojoj ženi, svom mužu, ako su pitanju suprotni pol. Tako da mislim da treba davati ljubav, moja poruka da se da ljubav, a da se ne očekuje sad ljubav za uzvrat. Znači, dajte ljubav svim ljudima koji su vam dragi, ne očekujte puno za uzvrat, vi ćete dobiti već nešto za uzvrat. Jedan prelep osjećaj ovdje u grudima kad nekom nešto poklonite u smislu pažnje, ljubavi i tako dalje, eto to je neka moja poruka. Pogotovo za dan zaljubljenih. Ali pošto sam zaboravio zbog emisije da kupim ženi za poklon, za dan zaljubljenih, ubit će me sad. A imaš fore nešto ovdje da obodiš, da nađeš, da te sveža kupiš i da se iskupiš.